Interesantno pitanje i pogotovo na našim prostorima veoma značajno. Neka stara paradigma koja je važila do relativno skoro je edukuj se, daj se od sebe, završi srednju školu, završi fakultet i posla će biti. Međutim, svet se danas menja veoma brzo. Ljudi dakle, menjaju svoje profesije nekoliko puta tokom svoje karijere, znači to može čak i do desetak puta. A nekako naš interni stav je čak ja sam završio fakultet, ja sam inženjer, ja tražim posao u struci, ja bih da imam posao da radim ono u čemu sam dobar. I tu ljudi zaboravljaju jednu vrlo važnu stvar. Da biste postali majstor u bilo kojoj oblasti, potrebno je 10.000 sati uloženih u tu oblast, što znači otprilike 4 godine rada. Ako biste danas odlučili da budete profesionalni fotograf i danas počnete da se bavite fotografijom za 10.000 sati rada, verovatno to otprilike 4 godine, verovatno ćete postati jako dobar profesionalni fotograf. I to se odnosi za bilo koju drugu oblast. Ukoliko želite da se bavite treningom, treba vam 10.000 sati. Ukoliko želite da se bavite audio opremom, treba vam 10.000 sati rada. Tako da, od toga, znači, to pitanje kako da za mene uvek ima posla je u stvari važno okrenuti u pravcu budućnosti. Dakle, šta je to što ja u budućnosti želim da radim, šta je to što se otvara na tržištu i koje su to oblasti interesovanja koje su za mene važne. U čemu bi ja želao dalje da se edukujemo i u čemu bih ja želao da napredujem i gde bi ja mogao da pružim svoj maksimum, a što se slaže sa onim šta tržište danas traži. Tako da, kakvo god je vaše formalno obrazovanje, šta god ste do sada radili, to je bilo nešto što je bilo vezano za prošlost i možda je bilo aktuelno u tom trenutku. Kad sam ja bio u procesu edukacije, lekari i inženjeri su bili veoma cenjeni. Danas je situacija malo drugačija, postoje neke druge profesije koje su mnogo cenjenije od inženjerske i lekarske. I ukoliko bi ja ostao inženjer, znači po svojoj profesiji do kraja svog života, postoji velika verovatnoća dakle, da posla možda i ne bi bilo dovoljno ako ja ne nastavim sa sobstvenom edukacijom. Tako da, razmislite o tome što je ono što vi stvarno želite, sagledajte to kakvo je tržište, šta je ono što se razvija, šta je ono što se otvara i šta je ono što se zatvara i odlučite gde želite dalje da se usavršavate. Dakle, konstantno usavršavanje je danas neophodno za bilo kakav uspeh i za bivanje u poziciji da posla ima i da posao traži vas, a ne vi posao.